Susam Boys vam predstavljaju Mac August. Sponzor Tikveš. Zar ne? Sada mi je hladno, a nisam hteo to, da ću opet da prošetam skroz go ulicom, da puknem ružu onoj staroj babi, a sada joj je hladno pa ne može da radi. Hoću da joj kažem, ajmo na tu adu, da pijemo tu vodu i blejimo u hladu, a sad je hlad u kući, a kamoli na ulici i nisi čuo bre. Ti dobiteš po kućici jer sve je bolje vruće i kada je kod kuće, a sad je kući hladno, pa jedi dok ti vruće. Priđi meni mače, želim majice, šorceve, da skinem termohlače, dođi mi ti meseče. Osmi po redu, zagrej me ko po paru, što cigani jedu, što cigani jedu. Svaka godina ima 12 rundi, januar je prva, hladno mi u bundi. Februar je najkraća kao mali smart, ženi kupim ružu kada je 8. mart. April dođe kao neka mala šala, maj je mesec rada, ti to baš ti hvala. Jun je muško june, a jul je kao Red Bull. August je tigar, mnogo vruće, a opet cool. Kada prođe septembar, onda me probudi. Oktobar, gej parada, pederi su ljuti. Novembarske kiše, Axl Rose piše. Decembar, kraj godine, ne mogu više. Eti moje maco, sada reći ću kako mi je prazno, ma to poreći ću. Pravim se pred ljudima da mi je hladno, ali reći ću ti jedno, sada mi je mnogo hladno, sada mi je tako jadno. Kokice i sladoled i boza limunada kao Saša Kovačević, vodim te iz grada. Idemo daleko gde hoćeš, samo reci, a ja ako ti ne ispunim. Evo tu meseci, jedva čekam ovo leto 2013, ja bit ću tvoj braca, ti budi moja Ines. I ispravit ću greške iz prošlog života, hoću da mi samo dođe ta toplota, da zavolim tu jednu dok spavam pod nebom, jer puno mi je gajba, pa ne mogu joj vendo. Neću više biti svada tokom dana, ja se nadam. Kada uzme beškir sada, moja ruka tako mlada, izgorit će, još se neće, i evo tebe drugi beškir da se kreće. A ja čarap stalno nosim, pa te pitam što te kosim. Što te kosim, draga moja ljubinkoja govna. Ne grene pa do toj druge pesme, nego ide duži, to je Trodna. Trodna, to je nastavak možda mučka.